Pevač Nikola Nikolić svojim moćnim glasom i energičnim nastupom priredio je večer za pamćenje zlatiborskoj publici. Na raznovrsnom repertuaru našao se širok opus popularne vrste muzike, počevo od rock'n'rolla koji je zaštitni znak ove grupe, Nikola je publiku iznenadio i notama džez i latino muzike. Očekujem da će i ovaj večerašnji koncert biti kao i pre tri godine, 2019. kada smo radili zatvaranje sezone. Nadam se da će publika stvarno da uživa i da će prihvatiti svaku našu pesmu. Izvešću bar jedno, ja se nadam, 5-6 pesama sa mog novog albuma, od kojih će jedna biti premijerno izvedena u live-u. To je pesma Aleksandra, to je pesma koju sam zadnju izdao za PGP RTS i ona je već aktualna nekih dva meseca, je u etru. Tako da ćemo evo vidjeti kako ljudi reaguju na nju posle dva meseca reklamiranja na televiziji, da li su joj naučili dobro. Pored pet instrumenata koje svira, pevač komponuje i piše pesme, a publika imala priliku da ga upozna u popularnim muzičkim takmičenjima. Jedno od njih je 3K dur u okviru kog je pesme izvodio uz pratnju Nevernih beba, a svoju veću popularnost stekao je učešćem u Pinkovim zvezdama. Uspešnu saradnju do sada je ostvario sa grupama Riblja čorba, Parni valjak, Kerber, Lexington. Na ovom albumu smo ostvarili saradnju i u live-ovima koji će naredni biti sad koncerti u narodnom periodu sa najboljim gitaristom, zvaničnim najboljim gitaristom, rock gitaristom sveta, Igorom Paspaljom. Čak i on dolazi ovde na Zlatibor, sada je večeras bio sprečen da dođe zbog nastupa, ali se nadam da ćemo uspeti jednom prilikom da ga dovedemo i da zlatiborska publika upozna najbolje gitaristu sveta. Večeras od 19 časova na Kraljevom trgu koncert će održati etno udruženje Zavičaj i Kud folklor je više od igre iz Beograda.